Ajde, ovo je jedna malo crnogorska krv. Od poznati, od jake lovci iz Crnogoru. Sad će da vidimo, čekaj. Stani. Opala! Ajde. Pušta nas. Da vidimo za koliko će otidneš da ih nađeš. Da li će otidneš? I seri se. Ko u lad. Šta li njuši onda je ono? Znači 5 minuta već onda stoji. Ne mogu više da stojim. Ne, još će sere. Vodljikavu žicu li se režbe? 15 minuta se izasiraš. Kao da budljikavu žicu sere. I, dobro. I zasta se Vegović ide na gore. Ali ona se ne žuri. Ajde jebem ti oca. A sad uzni pa se spušti, dođi kod mene. To je vijem maršuta. U redu kad dovedeš mužjaka, kjera. I onda omeriše se. Ali kad dovedeš ženku, i ona kad počne da miriše. Ko mužjak. Sleža do zgore nego nam. Sad će dođe kod mene ponovo. Nema, dok ja ne ulegnem, nema ništa. Ajde da to odbedem. Ajde da to odbedem. Če moča će sere. 15 minuta se vrtiš oko kapicu. Usto de dole. Ne, ona se ne žuri nigde. Tako je to. A kako poče ko streši dlaku. To je malo prebeše svinče. Kad ne ide na trag, odmah izbacuje gribu. Studira be. Zajedno čiki tražimo. Ne li čiki nađemo. Može napravi gatar petara. Tu se vi najbolje pokazujete. U petara kude nema ništa golo.
Ето, отведем до свиня да виж колесо. Нос не користиш, ойте ти я. Айде, айде, дойде. Айде. Айде. Шт. Айде, отведем я вам при свиня, пък ще видим. Репо дупи бегане, а? Айде! Крече юрнява. Кер бега, шипаре, юри. Пуца в грани доле по ovoj густо. Од Јури ги побежале, како се извукуе. Шипаре. Добро е, удари га доле, зацеле кер мало. Ал наставља. Ава да се научите да се пазите. Лако е кога отиднете унија, унај гатар, куде оно бега козец. Па нема ни густо, нема ни редко ви таму. Јурите, они, кад почне да ви ги валуна, ово е сила, ово е ажда, ово е крв. Де се покаже и крв и све, ово е порекло ми с Црну Гору крв. Ја не именујем од кој ја, ал знам од кој ја. Али на човека сам учио кера, прошле године, тробојца. Тај исти власник ми е довел сад по садку да мучим, годину и нешто кучка. Či da nije bio zadovoljan sa svojom prethodno, ali kad dovedeš krv, kad dovedeš krv, ja znam da će nešto da napravimo to. Ето овај керуша, од јури го по 50 метра. По 50 метра го од јури, она побегне
Lele. I ponovo se vrati da ga laje. Mora se ti naučiš i da se paziš i da laješ od daljinu i da koristiš nos kod mene. Nekud je pobež uve negustu. Ajde, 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 ajde. Ali te juri. Neka ko čeka. Neka ko čeka. Priđem pored kučku kako se sili. To je dobro. Vidimo se u sljedeći snimak. Ćao svima.